I pozdrav dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dobrodošli na Johnny Man YouTube kanal, gdje ste familija moja, gdje ste moji prijatelji, šta ima kod vas, kako ste? Nadam se da ste mi onako apsolutno savršeno, prebrutalno. Ja samo ljudi želim da se izvinim na ovom mom žbunju na glavi. Ljudi, sad sam se istuširao, isfenirao sam kosu i zato mi kosa izgleda ovako genijalno, bukvalno izgleda ko žbunje, ko naš brat Fellaini. Ali bukvalno isti sam Fellaini. Uglavnom dragi moji ljudi, igrao sam evropsku FIFA, igrao sam japansku FIFA, a sada ljudi moji igram kinesku FIFA zato što je u kineskoj FIFA došao ranije World Cup mod. Ljudi moji, danas ću ljudi zvanično sve da vam pokažem šta će vam doći sutra, tako da ljudi, nadam se da ste vi uzbuđeni, ja sam preuzbuđen, ništa ljudi nisam video, nisam hteo bez vas da vidim šta će nas to ljudi sačekati sutra u evropskoj FIFA, tako da ćemo zajedno da vidimo u kineskoj FIFA šta nas to sutra čeka u evropskoj FIFA. Inače, danas nećete vidjeti reprezentaciju Srbije, nego ćete sutra ujutru da vidite reprezentaciju Srbije, kako ljudi moji ona osvaja svjetsko prvenstvo u Kataru. Sve ćete vidjeti, ali ako želite tutorial za kinesku FIFA, bacite ogroman like, sub, znači 300 lajkova na ovom videu ljudi moji, ja pravim tutorial, znači samo ako ovaj video pređe 300 lajkova. Evo nas dragi moji ljudi u kineskoj FIFA Mobile, najjačoj FIFA ikada, znači pored japanske, ovo je 10 puta bolje. Evo, znači ovo je bolje, 10 puta bolje od japanske. Danas ću ljudi da vam pokažem šta nas to čeka sutra. Plus ću vam pokazati sve nove dresove, nove lopte, stadione. Sve ćete ljudi vidjeti, ludilo živo. A prvo ćemo ljudi da pričamo, naravno, o FIFA World Cup modu koji će ljudi da traje, koliko ovdje traje u kineskoj FIFA, traje 144 dana. A ko zna koliko će ljudi trajati u evropskoj FIFA. Tako da ljudi moji, možda i u evropskoj FIFA će trajati nekih 150-140 dana, ko to zna ljudi, uglavnom trajaće event 140 i nešto dana. A kad vi uđete ljudi u sam event, znači imat ćete ovako, znači imat ćete ponuđeno da igrate profesional, ovo je ljudi turnir, znači ovo je klasični turnir, event će biti turnir gdje ćete vi igrati grupu, grupnu fazu i tako dalje. Uglavnom, dragi moji ljudi, kao što ovdje vidite, imate, znači prvo imate beginner, a mi ćemo ljudi da uzmemo valjda ovo profesional, znači uzet ćemo profesional, kao što vidite ovdje imate sve reprezentacije, znači repku Katara, domaćina, ovako vam ljudi izgleda, repka Katara, ovako vam izgleda domaćin, samo da očita, gledaj kako izgleda brutalno, znači svi igrači imaju preko 130 i nešto ovar, zato što je ovo kineska FIFA, u običnoj FIFA neće biti tako, ali pogledaj ovo ludilo, pogledaj ovu boleštinu, Katara. Igrač iz Katara ima 140 nešto rating, znači ludilo, evo Holandije, repku Holandije, pogledajte kako izgleda repka Holandije, znači tu vam je, pogledaj, predivna reprezentacija u napadu, dobro i napad je odličan i sredina odlična, tu je i Van Dijk, tu je i, gledaj koje ratinge imaju, znači ludilo, ludilo, ludilo. Ovo vam je repka, kao što kažem, Holandije, da vidimo još neku jaču repu da pogledamo. Repka Engleske, da vidimo kako ona izgleda, da vidimo kako izgleda repkica Engleske. Pozanimljivo, brate, bitno da je ljudi tu Pickford i Harry Maguire. Harry Maguire! Ima da mu daju kapitensku traku, kakav je ovaj Southgate, 100% će mu dati. Kane u napadu, Phil Foden, brate, Sterling, koliko lepo izgleda ova reprezentacija, pišite u komentarima. Koja je vam od ovih reprezentacija najjača? Tu je ljudi reprezentacija Argentine. Znam da ljudi svi čekate reprezentaciju Srbije, a odmah da vam kažem, neću vam pokazati reprezentaciju Srbije zato što ću ljudi sutra sa reprezentacijom Srbije da idem do finala svjetskog prvenstva. Vidjet ćete ludi klip, spremam sutra u 10:05. Svi da budete na kanalu, a danas nastavljamo svojim klipom. Uglavnom, kao što vidite, tu je gore Messi, tu je Martinez, pogledaj sredinu, sredina ludilo, Argentina izgleda mnogo zanimljivo, a svi su 137 overa, što je brutalno. Da vidimo repku Velsa, znači tu će vjerovatno biti legendarni Bale, da, klasično s petoricom nazad imaju Bale-a, valjda Bale imat će Ramsey, jel tu Ramsey? Nije tu Ramsey, gde je Ramsey bre? Tu je Allen, odbrana, nema pojma ko su ovi likovi, ali bitno da je u napadu James i naš brat Gareth Bale. Da vidimo sljedeću repku, sljedeća repka Francuske. Francuska je mnogo jaka repka i Francuska izgleda brutalno. Pogledajte repku Francuske u kineskoj FIFA. Znači ovo je ludilo, pogledaj napad, pogledaj sredinu, pogledaj odbranu, ludilo, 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 ludilo. Šta vi mislite, pišite u komentarima, ovo je do sad jedna od najjačih reprezentacija. I također pišite u komentarima šta mislite, koja će od ovih reprezentacija osvojiti svjetsko prvenstvo u Kataru. Da vidimo Španiju i Nemačku, Nemačka i Španija također deluju mnogo ludo, mnogo. Pogledaj repku Nemačke, mnogo izgleda lepo, brate, mnogo ludo, lepo, pišite u komentarima kako se vama ovo čini.
Ovo ljudi sve čeka sutra. Znači ovo sve čeka sutra, tu je reprezentacija Hrvatske, naravno bacit ćemo pogled na repku Hrvatske, a na repku Srbije, kao što kažem, ćemo baciti pogled sutra ujutru. Pazi ovo, znači pazi ovo, tu je Morata u napadu, Morata offside klasični, tu je Kokice, klasične Kokice, tu je Busquets, Pedri, zanimljiva repka, ne mnogo pretjerano jaka, iskreno neće oni daleko, ali ova repka ide, brate, do polufinala, ova repka je tako lepa, gledaj ovo, Lakaka, Kevin De Bruyne, Hazard, pazi sredinu, pazi odbranu, brutalna Belgija je uvek imala strašnu ekipu. Da pogledamo mi naše braću Hrvate kako izgledaju. Ovako će vam ljudi i sutra izgledati reprezentacije, samo neće imati toliki over, čisto da znate. Vidi Luka Modrić. A kako se vama sviđa dizajn kartica? Također to sve pišite u komentarima. Čorluka, dobro. Pa ja se izvinjavam. Pa zanimljiva repka, realno, pišite u komentarima kako vam se sviđa repka Hrvatske, tu je repka Srbije, nju ćemo preskočiti, jao, ne želim da je preskačem, ali ajde, preskočit ćemo je, evo naši protivnici, evo repka Brazila protiv koje mi moramo da igramo, pogledaj kako ljudi ona izgleda, pogledaj sad najjača reprezentacija, ja ljudi tipujem da repka Brazila ide na finale i tu nema dalje, znači da idu na finale, nema dalje, i do ovih ostalih reprezentacija nije mi toliko nešto zanimljivo, mi uzimamo ljudi Brazil, počinjemo turnir s Brazilom, igraćemo protiv reprezentacija, možda nisi trebao da uzme Brazil, ali ajde, znači, evo ljudi grupe, znači ovako će vam izgledati, znači bit će vam ponuđene sve grupe i onda ljudi vi kliknete naravno početak i ulazite, znači tu igramo protiv reprezentacije Srbije, zašto sam uzeo Brazil? Ajde ljudi, neću da uzem Brazil, nego ću da uzem neku drugu reprezentaciju, uzet ćemo repku Francuske, zašto mislim da je ona drugi favorit, da uđemo, da probamo, da vidimo kako izgleda taj turnir. Čisto da možda i odigramo jednu utakmicu, pogledaj, ovako će vam ljudi izgledati. Znači predivno, znači ovo vam sutra dolazi, znači imat ćete ovdje, znači pazite, da listate sve grupe, znači tu pored moje glave listate sve grupe. Onda ljudi možete taktički da namestite, znači taktiku da namestite, znači šta god hoćete, znači koje god hoćete igrača da ubacite, znači taktička, na, gledaj ovo kako je ovo lepo. Onda ćete imati ljudi naravno valjda statistiku ili šta je ovo, nemam pojma, ajde vidimo šta je ovo, ajde uđi danas. A ovo su valjda sve grupe. Ili, da, ovo su ljudi sve grupe, znači ovdje ćete moći da vidite sve grupe, znači i kad koji meč igrate. U stvari, ovo je jako zanimljivo i šta je ovdje, ovdje su neki pokloni. Aha, ako ljudi pobedite, ako dođete negdje visoko, možete da dobijete 133 plus igrača i 1500 ovih tokena, ovo je bolesno i ludo. Idemo ljudi da počnemo sa Francuzlih, da vidimo šta ćemo da uradimo. Idemo ljudi, prva tekma, da vidimo kako ovo sve izgleda, baš me zanima. Posle ove tekme ću vam pokazati nove dresove koje će doći. Da vidjet ćete sve, znači ludilo živo, ovo će vam ljudi sve doći sutra, kako vam se ovo čini, pišite u komentarima, meni se ovo previše sve sviđa, toliko sam se napalio, pričam 300 na sat, kao da imam neku groznicu, kao da sam bolestan, znači, dobro, ja sam jako bolestan u glavu, nemojte da me zamerite, pobegao sam pre 3 dana iz Lazila Zarevića i došao ovdje, brate, da upalim da snimam kinesku FIFU. Evo ljudi, kako će izgledati zvanično World Cup mod, pogledajte ovu lepotu, ovo ludilo. Kako? Vi niste svjesni kako ovo lepo izgleda. Kako su ovo grafički lepo napravili ovaj dizajn, dobro su se ovog setili. Ovo je nešto predivno. Pogledajte, jedna i druga reprezentacija izlazi. Igramo protiv reprezentacije Australije. Evo naša reprezentacija, mislim njihova reprezentacija. Evo reprezentacija Australije. Pogledaj kako to lepo izgleda. I počinje ljudi, zvanično prva naša utakmica svjetskog prvenstva u Kataru. Kreće lopta sa sredine. Ne znam koji je ovo. Ovo je valjda, ovo je Koman. Koman spušta na Pogbu, Pogba u sredinu za Griezmana, Griezmann vuče dole loptu, mi ćemo odmah tu da napadnemo, nema šta da čekamo, lepa lopta se spušta tamo dole, ne, ovo je Hernandez, ovo je Pogba, Pogba u sredinu, jao, ko je ovo bio, Benzema ili Griezmann? Ovo mora da je Benzema šutno, jao, Benzema, sine, kako što mogu da promaši sunce ti? Sad lopta kod repke Australije. Australija kreće napad. Ne znam koji je ovaj sa glavom. Ali ovo ljudi izgleda lepši. Gameplay je lepši. Ljudi i stadion je puno lepši. Šta mi mislite? Pišite u komentarima. Puno ovo lepši izgleda. Iskreno mnogo ovo lepo izgleda. Spušta se lopta dole.
lopta ide u sredinu, spušta se lopta tamo, mislim da ovo Karim Benzema, spušta se, izvinite ljudi, znači sve na kineskom, ništa ne mogu da skontam, lopta se spušta tamo na Kylian Mbappea, Benzema, ide po prvi gol, Benzema, 1-0, Benzema, 137 Benzema, lagano, 1-0 Benzema, lepe su animacije, lep je gameplay, sve lepo izgleda, šta vi mislite, znači obavezno pišite u komentarima, čisto da znate, da vas podsjetim, znam da smaram, da sam dosadan, ovo nas sve čeka sutra u našoj FIFA, znači ludilo. Evo napada Australija dobro po boku, Australija, da vidimo šta će u 10 sekunde, vata Hugo Lloris, lepo hvatao je Hugo Lloris, hoćemo brzo da krenemo u napad. Ja se izvinjam, lopta se spušta kod Mbappea, tu je Benzema, evo ga Griezmann, Antoine Griezmann spušta loptu na Hernandeza, Hernandez izuzetno brz, Hernandez ulazi u dribling, centrirači Hernandez, dole tamo Kylian, jao bože, za malo ispao sam glup, ne mogu da verujem, lepo tu uzima loptu, čekaj da vidim, to je Tchouameni, ja reko Pogba, brate, sve vreme izda je Pogba. Lopta se spušta, lopta je kod Karima Benzeme, čovjek je osvojio zlatnu loptu, igra u životnoj formi, spušta se lopta na Pogbu koji večito povređuje, lopta tamo na Hernandeza, Hernandez! Lagano, 2-0, ma neću da vam puštam celu utakmicu, bez zvezda vam puštam celu utakmicu, nego da vidite šta ima ljudi moji dalje, znači niste svesni šta sve ima dalje. Jo bože, šta mi je s grlom, vjerovatno od ovog mog pričanja i dranja. Uglavnom ljudi, kao što vidite, gameplay je mnogo lep, brzo ide sve, lepo je, sve je tečno, sve reprezentacije imamo, predivno je to sve, a idemo sad ljudi da vidite sve dresove, sve, bukvalno sve. Evo dragi moji ljudi, ja sam uspio da pobedim prvu utakmicu i Danska je pobedila prvu utakmicu, pa vidite kako to izgleda, pazite sad kako to izgleda. Ne ekipa, bože, što sam ušao u ekipu, bože me sačuvaj. Evo kako to izgleda kad neko uzme 3 boda, znači ljudi, ja sam na kraju pustio da kompjuter igra, primio sam 2 gola, vodio 3-0. Kao što vidite, Danska je prva, pogledaj kako ovo lepo izgleda, znači predivno izgleda, neću više ovdje da vam pokazujem. Sutra ćete sami vidjeti, ja sam samo tu čisto kratko da vam pokažem nešto. I sad ću ljudi da vam pokažem također jednu prezanimljivu stvar što niste očekivali. Pazite sad ovo, Premier Liga, uzimamo Chelsea i gledaj sad ovo. Znači zvanično će doći, znači obnovit će ljudi moji sve, znači Chelsea će sa svim transferima doći u igricu, United će sa svim transferima doći u igricu, tako će ljudi uraditi i sa dresovima. Pazite ovaj dres Chelsea predivno izgleda, znači danas ću vam pokazati sve dresove koje od ovih boljih ekipa, od boljih timova, od jačih timova, razumete, od ovih timova koji se bore svake godine za trofej Lige šampiona i neki koji se bore kao United ili Arsenal za trofej Lige Evrope. Evo Liverpool moj, vidite kako lep dres Liverpoola. Ja vi pišite u komentarima također za koje od ovih klubova navijate i šta mislite, koji tim, nemam pojma, ono, koji će tim uraditi nešto veliko ove sezone. Ajde da vidimo ekipu Uniteda, ekipa Uniteda također izgleda, ima predivan dres, znači ova kragnica i ovo, meni se ovaj dres mnogo dopada. Vidi njega u dresu Uniteda, vidi Messi u dresu Uniteda, kako ovo ljudi izgleda genijalno. Idemo dalje da vidimo koji još tu imaju, znači pokazao sam, ajmo da vidimo i pokazat ću samo velike klube, kao što i kažem i tako dalje. Uglavnom se, po lepo mu stoji dres City, a realno vidi, pa fino mu vidi, fino Messi stoji sve, znači Messi može sve da nosi, Messi je jedan jedini, naravno logično. Dalje ćemo da vidimo ljudi moji dres od kako se zove, znači dres to, ne, evo Tottenhema neće gledam dres, ja se svinjam navijačima Tottenhema, preskačem Tottenhem, ne mogu Tottenhem bre, raspad sistema, ne mogu očima da ih gledam. Kako ih je moj Liverpool dobio 2-1, tu je Arsenal, vidi Arsenal, Arsenalo dres mi je jedan od mnogo lepih, znači ta kragnica i to sve. Mnogo mi se ljudi sviđa, je Messi u fino stoji, vidi ga što se upicanio, sunce mu njegovo. Idemo u La Ligicu, u La Ligu, majko rođena. Mene ljudi, znači ja počnem da plačem kad vidim ovo. Ja počnem da plačem, čekaj da stavim ovo da slikam za thumbnail. Evo ljudi, slikano je za thumbnail, možda vam bude thumbnail, a ja, mene boli, brate, ja plačem kad vidim ovo. I kad vidim ovaj Spotify, nije mi dobro iskreno, ali brate, Messi, Barca, jao, daj Bož da se vrati, brate, bilo bi lepo da se vrati, čisto sunjama, lajde. I da vidimo Real, znači vidjet ćemo i Real, da vidimo dres Real, klasičan dres Real ove godine, evo ga, ovako, da vidimo klasičan dres Reala, ma lepo izgleda.
Lepo izgleda ovaj dres Reala, ima ta kragnica, fino, mnogo fino izgleda, iskreno, nije uopšte loše, lepo stoji na Messiju. To će vam ljudi, čisto da znate, doći sutra u novom update-u, da ne davim više. I ajde u Bundesligu da vidimo Bayern još nek, i seriju A i da vidimo PSG i to je to. Neću nešto puno sada širim i ovako je po mojim standardima malo, volim ja da raširim video, ali ne veze. Vidi ga dres Bayerna, predivno, ma. To je to, ljudi moji, jedva čekam, toliko sam uzbuđen da dođe sutra, znači sutra ću na ovo isto da reagujem, verovatno, tako da, šta da vam kažem, šta drugo da vam kažem, da imamo malo dres Juventusa, na Messiju lepo stoji, na Messiju fino stoji, a iskreno ovaj dres Juventusa mi je malo bez veze, vi pišite u komentarima kako se vama čini ovaj dres Juventusa, meni ovaj dres Juventusa shit, majke mi, znači, da vidimo šta još ima u seriji A, ajde vidimo dresove Intera, Inter mi znači klasično njihove dresove, nije to ništa realno specijalno, da, klasični dresovi Intera, koji mi se iskreno ne sviđaju, ranije su imali puno bolje dresove, ovo su ono shit dresovi iskreno, da vidimo Roma ili Milan. Milan ima iskreno zanimljive dresove, Milan mi mnogo ima zanimljive dresove, ne znam zašto, Milan mi uvijek ima lepe dresove, ne znam zašto. Pa da, okej, okay, klasika, ono, Milan, do duše, a dobro, okej okay su, nije ništa specijalno, ali ono, okej okay su. I da vidimo još par nekih dresića, dresova, što bi neko rekao i poreko. Ajde da vidimo Romu i ja mislim da je to i PSG. I za kraj PSG da vidimo, ovo je ružno, ovo je baš ružno, ja ne mogu ovo da gledam, ovo je previše ružno. Kaca mi ulazi u Romu, jao, ja zaboravim da oni imaju licencu, brate. Ja zaboravim da oni nemaju licencu, jao, kako sam glup, brate. Jel oni imaju u stvari, pa oni imaju licencu, šta ja lupam, brate, onako, jel onako izgledaju dresovi Rome. To je to, ljudi, s ovim ćemo da odjavimo klip, znači, pogledaj ovo, ovu lepotu, ovo ludilo mozga, sutra u 10, nemojte da zaboravite u 10:05, Srbija do finala u Kataru, japanska, to jest kineska FIFA, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ako želite vidite tutorial, 300 lajkova na video i šta drugo da vam kažem, nego ogroman i veliki pozdrav sve do vas, drage moje ljude. Ćao!